mogu da kažem da je ove godine ministarstvo na vreme objavilo konkurs, što mi se sviđa. Dakle, na sajtu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je objavljen konkurs za upis učenika u srednje škole za školsku 2021-2022 godinu. Prethodnih godina se to dešavalo početkom maja, ove godine to baš na vreme. Zašto je to bitno? Bitno je zbog toga što već za neki dan kreću prijemni ispiti za neke specializovane odeljenja. Bitno je zbog toga da bi mi znali šta smo to dobili, šta možemo da promovišemo, gde da ciljamo i tako dalje. Tako da, kažem, izašao je konkurs. Što se tiče grada Pirota i broja odeljenja za ukupnu teritoriju grada Pirota, nema izmena u odnosu na konkurs prošle godine. Bilo je i prošle godine 20 odeljenja u Pirotu i ove godine su 20 odeljenja. Pitanje je, naravno, da li će se ih 20 da se upišu, prošle godine to bilo 19 odeljenja. Tako da, u tom zbiru nema razlika u odnosu na prethodnu godinu. Postoji par izmena u nekim školama, zamena profila, u gimnaziji je došlo do zamene profila i u mlekarskoj školi koja je tražila odeljenje po dualnom obrazovanju. Od tih 20 odeljenja su tri po dualnom sistemu obrazovanja, jedno u tehničkoj školi, jedno u mlekarskoj i jedno u srednjoj stručnoj školi. A što se tiče slobodnih mesta, reklo bi se da je ove godine nešto više slobodnih mesta u odnosu na prošlu. Što se tiče broja mesta, ja nisam baš gledao detalja, ali mogu da kažem da je ove godine izašlo 20 osmaka više no prethodne godine, što je dobro za sve srednje škole. Nažalost, taj trend je povećanje broja učenika za upis u prvi razred je samo ove godine. Od naredne godine taj broj učenika koji pristižu iz ostalih škola u srednje škole će da pada narednih nekoliko godina. Da. Što nije dobro, naravno, pa će da se to ne dostaje brže na nekom nivou, ali i niže nego sada.